jedna kratka pitalica, ajmo za Vesnu ili, pa možemo svi zajedno da pomognemo, pa jedno spremite se još da pevamo i imam još svašta imam za Gocu. Rubriku Kama sutra ili Malo sutra? Bićete se jasno. Vesna, dajemo ti fotografije frajera koji su važili za najveće frajere ono, bivše Jugoslavije. Pa ti... Ja rekao moje frajere. Pa ne znam, možda neko bio tvoj frajer, ti to kao prava dama kriješ, a ne neki što pričaju da su bili s tom, što uopšte nije okej. Okay. U svakom slučaju, hajmo. Vlado Kalember ili Frano Lasić? Koga bi ti izabrala? Mislim, od ovih naših ponuda pa možeš dodati poslije još nekog. Pa Vlado Kalember. Vlado Kalember. Ok, idemo dalje. Vlado ili Goran Bregović? Brega. Zašto? Idemo! Zato što je Brega. Cajek. Jel te buvo nekad Brega? Nikad. Nikad? Nikada. Radio sram mi je bilo produkciju na albumu jednom celu. Čak u ono vreme kad je došao iz Sarajeva, ja sam mu dala i kuću na moju na Bežanijskoj kosi bio jedno mesec dana. Nikad. Mislim da sam ja bila... Prejak zalog za njega, da? Da. Dobro. Nije, okay. Ja sam čuo da on ne meša posao i zadovoljstvo. Tako. Ne to, nego... Ne. Idemo dalje. Ok, Brega ili... Sam bila. E, pa sad, Brega ili Halid Muslimović? Brega. Zašto? Brega. Ok, Brega. Idemo dalje. Ačka kom, ajmo dalje. Brega ili Bekim Fehmiun. Kakav je Bekim bio frajer. Bože, kako lep čovjek. Ne, imaju foru francuskih glumaca, ovo kad pogledamo. Ma, imaju foru u svakom smislu te reči. Ali je meni opet Brega. Kao od Brega odvaljen. Dobro. Brega, idemo dalje. Brega ili Čola? Brega. Ne vredi? Čola je presladunjav. Presladunjav? Da. Znači, to je kao tri kape. Čola je slatka, a Brega je srednja ona. Brega je zezam, zajeban tip. Dobro. Ok, Brega, to je to. To je Brega. Brega ili Brega, Brega. Da. A reci mi, jel bi ti stavila još nebog, jel ima nebog koga nismo stavili na ovu listu? Uf, kakve ste Toma. Vi imali. A ste vi imali frajere tada da birate u to vreme, čovječe? De Goli. Da. Jeste. Faruk. De Goli je bio najčešće. Pa, moj Relja. Dobro, stavio sam bivše Jugoslavije. A bivše? Bivše. Ja rekao sam. Relju stavljam ove moderne frajere. Ove buduće. Dobro.